tržištu Istočne Evrope, Ukrajine, Rusije i tako dalje. Tako da poznam ljude u Kremlju, poznam ljude u sve do same linije fronta. I tu sam video, ukrštajući podatke sa silnih tih sajtova što pratim, znači jednostavno Rusi su potpuno nesposobni za propagandu. Ti njihovi sajtovi, to su katastrofa. Znači, tako se ne vodi, ne vode se sajtovi u ratnim uslovima. To je poseban problem. Ali ono što je usledilo, to je znači i sad se ispravilo, koliko vidim, dolaskom ovoga generala pukovnika Surovikina, Sergeja, da se ispravila komanda. Znači, glavni problem je bila komanda, jer su se sučeljavale nekoliko linija komande iz Ministarstva odbrane i generalštaba. Iako je smenio pre neki 3-4 meseca Bulgakova, pomoćnika ministra, Šojgu je jedan potpuni neznalica i potpuno kadar koji je promašen. Tako isto u generalštabu. Sada, koliko sam shvatio, i to se pokazalo na terenu kao efikasno, i video sam da ti svi ljudi su na terenu rekli da je sad potpuno druga situacija. Komanda je u jednoj ruci, koja je direktno vezan za vrhovnog komadanta Putina, a nadgleda samo generalštab. Znači, to se pokazalo vrlo efikasno. Tako da, od ishoda sad da zaključimo ovo prvo pitanje, morao sam da dam ovu predistoriju, da nije, znači, uzrok rata, a koje će biti posljedice tog rata. Nažalost, nažalost, ginu Ukrajinci, nažalost, jedan slovenski narod. Ali američki general je rekao da je to dobro. Za 66 milijardi naštampanih lažnih dolara, koji oni konstantno ubacuju u Ukrajinu, oni imaju rat u kome ne učestvuju. Znači, prvo, ovo nije rat Rusije i Ukrajine, nego ovo rat Rusije i Amerike, jer NATO nije NATO, nego Amerika sa proširenim onim koji moraju da rade šta im Amerika kaže, i ginu Ukrajinci. Sa stanovišta američke imperijalne politike, to je odlično. Sada ginu Ukrajinci, pa posle će da ginu Poljaci, pa će posle ginu Hrvati, pa tako redom, i svi oni koji uđu u NATO kao jednu zlikovačku organizaciju, što bi značilo da bi Srbi tako trebali da grinu. Pošto mi pripadamo drevnom slobodarskom narodu, onda ja tvrdim da Srbi neće da ginu za interese NATO-a i neće da ginu protiv Rusije. Znači, posljedice ovog rata su stravične za Ukrajinu. Što se tiče ekonomskih posljedica, ovo je obračun između Londona i Amerike protiv Nemačke. Krah koji je Nemačka doživela od februara do danas je nesagledivih razmera. To mogu da govorim. Znači, jedna ideja koja jedino može da spasi Evropu, ja sam je iznosio negde 88. 9. A to je moje mišljenje, da jedini spas Evrope je transverzala Rim, Pariz, Berlin, Moskva. To je spas Evrope. Amerika je to ukapirala, London je to ukapirao i oni to hoće da unište. Glavno je uništavanje Nemačke, koja je prirodno bila vezana za Rusiju i nije slučajno, znači taj mentalitet prusko-ruski je sličan. Mi, Srbi, to sam prvi iznosio ovde, znači mi i Rusi imamo dušu sličnu, ali u organizaciji i poimanju oni su mnogo bliži Prusima i Nemcima nego nama. Administracija, upravljanje i tako dalje. Mogu konkretno da kažem, znači, kad je general u Rusiji, makar i grešio, on je general, oni ga poštuju. Kod Srba to nema. Mi smo slobodni i mi ne prihvatamo tako nametnute autoritete. Dakle, ovo je sada sukob civilizacija na nivou jedne civilizacije koju predstavlja ruski svet, zatim Kina i sve ovo, Šangajska organizacija što se udruže, protiv jedne obolele, dekadentne, promašene, bankrotirane civilizacije koja hoće po svaku cenu da i dalje dominira. Dakle, ovo je bilo nužno i zato ne vidim zašto su se ljudi toliko uspaničili i rekli, gospod, rekli kao, to je katastrofa, šta će se dogoditi, pa to je dobro da dođe do raspada tog sistema koji je bio potpuno lažan. Ne trebamo da zaboravimo da je ovo najveći period bez rata u Evropi. Preko 80 godina nije bilo rata u Evropi, sem onog bombardovanja i onog svega što Srbije i onoga svega što su pripremili raspadom Jugoslavije. E sada, što kaže srpski drevni narod, sada ko drugome jamu kopa, sam u nju pada. Sada smo došli u tu poziciju i ovo je, znači, ovo je jedan sukob koji ima planetarni značaj.
Znači, a mi smo tu gotovo beznačajni, jer ne možemo ništa da uradimo i otuda mi trebamo našu politiku da prilagođavamo prema našim nacionalnim interesima koji od 1918. godine do današnjeg dana jednostavno politička kvazi elita Srba i Srbije ne zna da ispuni. Znači, ovo može da se, i da tu zaokružim to pitanje, ovo može da se završi na različite načine. Reci, da li je Putin deo te agende, ovih agende reptila i da li je to sve, da to mi uopšte ne zanima. Mene zanima šta se dešava na terenu i šta se to odnosi na nas. Znači, ovo je iznuđen potez u uslovima kad ta imperija raspada se. I ovo može da se završi jedan ili potpunom kapitulacija Ukrajine i ulazak u ruski svet, ili ovo je početak, recimo ovo neki septembar 39. Poljska, ili trećim svetskim ratom u kome će se Amerika otvoriti do kraja i kojim će krenuti direktno napade i bombardovanje s jedne i s druge strane prema Rusiji, ali to je potpuno jasno da će Rusi izaći kao što su izašli u istoriji uvek kao pobednici, iz toga sa ogromnim žrtvama, i civilizacija će pretrpeti, pogotovo evropska civilizacija će pretrpeti velika razaranja, jer više neće biti tako da ginu neko drugi, jer sada oružje dozvoljava da se, recimo, ogroman, bio sam pre neki dan sa nekim ljudima iz Engleske, ogroman je strah šta ako se gađa London i tako dalje. Znači, ako je, kako sam navodio, Sirija bila Staljingradska bitka, onda je ovo u Ukrajini Kurdska bitka, koja odlučuje kako će planetarno da izgleda civilizacija. Znači, nema više jednog žandara koji sve odlučuje, nego se svet potpuno menja iz korena, i taj Putinov govor od pre 2 nedelje, od petka, je bio odličan, i on je to sve, čak su ga svi vodeći intelektualci Amerike, Evrope pohvalili, jer on je izneo jednu novu ideju i jedno novo shvatanje kako treba ta civilizacija da izgleda u odnosu na ove perverzne, pedofilne, bolesne upravljače sveta. Nažalost, Srbija se nalazi u potpunom nerazumevanju, ne građani Srbije koji su 85% protiv NATO i uvođenja sankcija Rusima, ali ljudi koji vode Srbiju su potpuni politički diletanti koji Srbiju vode u tragediju.